Nas ne citiraju zbog gluposti. Dobro je poznato da naša ekipa nikada ne miruje i da konstantno traga za novim pričama sa estradne scene. A šta smo ovoga puta zabeležili samo za vas, pogledajte u nastavku. Slikom se selimo u Beograd. Luda, euforična i u svemu odlična, a ti sad budi sam kad nisi normalan. Pevačica Jelena Kostov, iako se porodila ove godine, svojim fizičkim izgledom nikoga ne ostavlja ravnodušnim. O, hvala ti. O, Bože, koliko ću danas da budem srećna. E, znaš šta, posle, verovao ili ne, posle meseci i po dana sam ja imala svoju staru kilažu, da me pitaš kako ne znam, jer nerealno je. Ja sam svaki dan jela po 300 grama čokolade i pila Coca-Cola i meni je stvarno to nerealno. Što se tiče mene, ja ne znam da ti dam odgovor. Jelena je postala mama sina Milije, a nama je otkrila kako se snašla u najlepšoj životnoj ulozi. Ja usavršena. Ma kako možda se snađeš u ulozi majke? Kad je to najlepša uloga u životu i kad to jednostavno dođe samo po sebi, znaš, ono, majčinstvo promeniti iz korena, naravno, ja više nisam ja po mnogim pitanjima i mnogo mi se dopada u kom pravcu sam se promenila, ali sam ostala i dalje luda i euforična. Verna kao pas, kao vode kao u Sahari bila sam. Tvoj spas u mraku jedina svetlost, od hiljadu boljih ja baš tebi dala prednost. Zanimalo nas je i da li se njen suprug Miljan bolje snalazi u ulozi roditelja ili ipak ona. Ja ukladaj kad mi postavite to pitanje. Nema tu ko se bolje snalazi. To je to. Ja i on smo roditelji i nema tu šta. On mora isto dobro da se snalazi. Sve je to je taj roditeljski instinkt, veruj mi. Naravno, majka kao majka, ja sam po cijel dan sa njim. Iako se njemu više obraduje kad ga ugleda i prosto ne mogu da verujem kako to tako. A kad su mi sve majke pričale, bilo je, vidjet ćeš, ja po cijel dan, milo moje, dođe tata i onda se sat vremena bez prestanka njemu smeje, znaš. Ali dobro. Jelena ističe da sin liči na tatu, ali je ipak nasledio nešto i od mame. Znaš šta je samo na mene? Spava, voli da spava toliko da ja tebe ne mogu dobiti. Što tebi odgovara? Uf. Znaš, ono svi kao, jao, jesi ti umorna, neispavana? I kažem, ja nikad u životu više nisam spavala nego sad. Nikada. Progoni me još do lice. Mediji su pisali da se Jeleni nedavno udvarao i njen stariji kolega, Šako Polumenta, pa smo pokušali da proverimo istinitost tih natpisa. Ma nije bre, nego su mi to smislili bili neku koreografiju, znaš, zato što u jednom trenutku se peva kao nekom i onda je ta stolica, pošto sam ja sedla pored njega, bila najbliža i kao, znaš, ajde napravimo neku foru, eto, to je bila ta. I za sam kraj smo saznali i šta nam to zgodna pevačica priprema u narednom periodu. Spremam album koji završavam do kraja godine. Konačno, posle 9 godina, krajnje vreme da ja izdam svoj album Prvenac. Ubićete me, raspričali su mi. Ali eto, posle toliko godina, stvarno krajnje vreme bilo. Svaki godin, evo unazad već 4 godine, svake godine izaberem po jednu pesmu, onu baš wow, sklonim je na stranu, to je za album i baš će biti stvarno dobar album. Sanjala sam s njim, decu i dom. Folk zvezda Saša Matić ekipu emisije VIP 35 ugostio je na snimanju njegovog novog spota za pesmu Ne bih ništa menjao. Nas je zanimalo na samom početku, da li bi ipak nešto promenio u svom životu? Pa znaš šta, pesma se zove Ne bih ništa menjao, da, i tako će se zvati i album. Jer ja zaista za ovih 16 godina karijere i uopšte u svom životu i privatno ne bih menjao ništa, jer ono što je dobro ne treba menjati, a meni je do sada išlo dobro. Saša je pre par dana ekranizovao i duetsku pesmu koju je snimio sa Svetlanom Cecom Ražnatović, koja nosi naziv Lažav notorni. Ipak, sve su pokušali da sačuvaju daleko od pripadnika sedme sile. To smo uradili namerno, da bi ta pesma onako bljesnula u pravom smislu te reči, u pravom svetlu i prosto ona je dugo očekana i dugo smo mi to birali i snimali i tako dalje, tako da je ovo pravi moment sada da to izađe onako u pravo svetlo, onako kako treba. Neke ptice nikad ne polete.
zanimalo nas je i kako je došlo do saradnje upravo sa Svetlanom Cecom Ražnatović. Tu mi smo godinama pričali već o tome, ono, samo je trebalo da se nađe prava pesma i a pošto smo i ona i ja perfekcionisti već ono, u poslu dugo i nećemo da snimamo svašta, tako da smo čekali, boga mi dugačko da snimimo. U spotu će Saša Matić, verovali ili ne, oženiti upravo jednu od najvećih srpskih zvezdi, sa kojom je godinama u prijateljskim odnosima. A da, mi smo, baš smo onako taj dan imali super dan, ono, bila je energija, čak su ovi statisti, ove devojčice i dečaci prilaze meni i kaže možemo da se slikamo, ja kažem s mladencima, ajmo kako znači. Pesma Nađi novu ljubav postala je jedna od omiljenih pesama koja će ostati, a i Saša se složio sa nama. Nađi novu ljubav, pa ne, pa to je pesma decenije definitivno. Poslednji veliki solistički koncert Saša je održao u martu 2016. godine u Beogradskoj areni, a uskoro će ponovo započeti regionalnu turneju. To je bilo dosta mojih prijatelja, ali bilo je ljudi koji zaista su došli da uživaju i ljudi koji vole moje pesme. I bilo je, koliko je bilo Beograđana, toliko je bilo i ljudi sa strane. Ljudi su došli sa raznoraznih strana sveta. Iz Evrope, iz Nemačke, iz Švajcarske, iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz Makedonije i tako. To je neverovatno koliko je ljudi došlo. Saši smo sa novim albumom poželjeli puno sreće i zahvalili mu se na odvojenom vremenu. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.